odbijem da radimo 9 do 5. Jer ne želim da slepo pratim tuđe pravila. Ili da neko drugi organizuje moje vreme. Zato se i bavim IT-em. Ja sam sam svoj gazda. Čak sam i radnik meseca. Svakog meseca. Da, i meni je potrebna banka. Ali sve što mi treba obavljam od kuće, kad ja to hoću. Like a pro. Budi sam svoj bankar uz ProCredit Direct. Jedan račun za sve što ti treba. Like a pro. Vaša ProCredit banka.